Da, Seme, izgleda da smo ustanovili šta je izazvalo sve te probleme u Severnom Atlantiku. Da, ne zove se to uzalud drama na visokom talasu, a ništa nije uvrnuto kao ogromni oktopod koji brani svoj tur. Vreme je da ukapiramo da smo samo jedna vrsta u lancu ishrane, Makse. Voleo bih da sam pomfrit sa limunom. Svom svojom hrabrošću ubošću ga i svojim zadahom ću ga udaviti. Drama je završena. Mora su ponovo bezbedna za ogromne multinacionalne ribarske flote kako bi mogli ponovo bezobzirno da bace svoje mreže i zaborave ih. Vraćamo se kao pobednici, ponosno sa ožiljcima iz borbe. Izgleda da nosim kaki pidžamu, ali nažalost onaj oktokreten mi je ščepao džepni sat. A gde si tačno držao taj džepni sat, Makse? Taj sat je imao sentimentalnu vrednost. Imao sam tajni odeljak gde sam držao sve omiljene isečene nokte sa nogu. Pa, znam da ne možemo zameniti taj koji si izgubio, ali evo. Sija se kao glava gospodine Papadopulusa. Gde si ga nabavio? Obavio sam kupovinu kod prijatelja, uličnog sokolara. Ima zvona i pištaljke. Dugme A je za normalno vreme, B je za vojno vreme, C je za tvoj krvni pritisak. A i B se pretvaraju u tvoj lični masažer, A, B i C pokazuju tvoj IQ. Ako ih sve pritisnem? Nešto urnebesno, pretpostavljam. Neverovatno. Specijalni efekti za pešake, stereotipna glupost, vraćamo se kroz vreme. Put kroz vreme, to je bolje od odeljka za nokte. Gde i kada smo to stigli? Po mom novom satu sada je... Sveta Školjko, ova prikolica ide 100. Dobacili smo sve do početka vremena. Pažljivo, Makse. Čak i najmanji naš pokret može da poremeti tok ljudske istorije. Prosto hvatanje muve može da promeni celokupnu sudbinu zemlje. Sada ćemo da proverimo da li su sve te naučno-fantastične priče tačne. Grozno, a? Čudno je to što je kod njih grad mnogo čistiji. Mogao bih ovako ceo dan. Znaš, Seme, igrati se i izgubiti od evolucije je zabavno, ali putovanje kroz vreme me je podsjetilo na časove nauke. Šta sam naučio? Pa zar to nije sjajno? Dani mladosti. To me je podsjetilo da moram da svratim negde. Trebalo je o tome da misliš pre nego što smo otišli. Ne ta vrsta odlaska. Osim toga, gricnuo sam nešto kada sam bio žedan, tamo negde oko 2 miliona godina pre Hrista. Razmišljam o posledicama koje bi to moglo da ima. To su mekane lutkice nas kao dece. Gledaj mene, Seme, ja sam Daniel Boob. Ubijaš me, maleni. Ovo je sigurno još jedno od mnogih potisnutih sećanja. To objašnjava onolike noćne more koje sam imao kapio od crva. Vidi, zar to nisu Sam i Max privatno njoškala? To je Melon Hargraves. Klasičan primer siledžije. Očaran je što nosi tvoje krzno sa pogrešne strane. I krade ti ručak, a onda ti pravi crveni stomak. Ja ne mogu da gledam ovo, tako je ponižavajuće. Crveni stomak, baš sam to mrzeo. I danas mrzim to isto. I proklet da si, Melone Hargravese! Ne, Seme, ne smemo da se mešamo. Mi smo iz naše budućnosti. U pravu si, Makse. Izvini. Hej, sad te je obukao ka devojčicu. Max! Zapamti, prvo ga udari ispod pojasa, a u jedan je sačuvaj za kasnije. Mudro zboriš, deda! Skidri ga se mene, mama, to boli! Sram ti bilo, veliki Max. Šta je bilo s onom žalopojkom i time da smo iz budućnosti? Smiri se. Samo sam pokušao da spasim za kasnije svoju donju vilicu. Šta bi kao moglo da se desi? Zaboravio sam da proverim šta je na satu, a ti, Seme? Seme? Gde si, Seme? Kaži nešto, daj mi neki znak! Zdravo, prijatelju.
Kakvo olakšanje. Za trenutak sam pomislio da ti se nešto grozno dogodilo. Ako vam je lama sama, Gibbon smrdi grozno. Nema boljeg mesta na koje trebaš otići čak i kad je vreme pozno. Ako vas očipe kod arome, blizu vašeg bufala, Semovu perionicu ljubimaca zna svaka budala. Semovo kupalište za ljubimce? Ne, neka prestane! Melon Hargraves! Ovo će da zaboli. Šta sam uradio? Sve se promenilo! Moram da nađem Sema! Ako vam je lama sama, Gibbon smrdi grozno. Nema Seme! boljeg. Zdravo, stranče. Želiš li specijalitet kuće? Sem, to sam ja, Max! Zar me se ne sjećaš? Mi smo partneri, odrasli smo zajedno. Razmisli, čoveče! Pomalo se prisjećam čupovog zeke drugara sa kojim sam se družio davno u maglinama mog detinjstva. Da? Onda jednog dana nešto se dogodilo. Jeo sam pokvareni sendvič sa sirom. Možda sam zbog toga halucinirao. Došao sam 15 godina kasnije u daleki tibetanski manastir. Imao sam teži potres mozga. Ipak, uvek sam osjećao da mi nešto nedostaje. Osim šorca. To sam bio ja! Ja sam ti nedostajao! Ali vratio sam se da te spasim od ovog žalostnog života! Bilo bi bolje da sada odeš. Plašiš mi konjića. Ja ću! Mislim da ću ja da se javim. Halo? Za tebe. O! Semovo kupalište ljubimaca? Da. Ne. To je rekao. A šta si ti rekao? A šta je onda on rekao? Ne. Jel to bio komesar, Seme? Ko je komesar? Bio je to moj agent. Kaže da je neka teška nevolja u Severnom Atlantiku. Nešto u vezi nevaljalog oktopoda sa štucavicom. Nevaljali oktopod. Ovo je dežavi i to ponovo. Idemo! Pa evo nas, baš tamo odakle smo i krenuli. Izgleda da je to uobičajeno za putovanje kroz vreme. Sjećaš se nečega? Ovo je naš posao, Seme. Mi smo privatni policajci. Ovo je samo šlag, zar ne? Uskoči slobodno kad god hoćeš. Izvini, u manastiru u kom sam bio učili su me da poštujem sva živa bića bez obzira na njihovu veličinu. Čak i kad ti ščepaju i otimaju ti novčanik. Put nasilja nikada ne vodi miru. Sad me baš nerviraš. Zar je toliko teško pritisnuti tu dugmar? Crveni stomak. Pravi ti crveni stomak, Seme. Hajde, ne stidi se. Crveni stomak? Baš sam to mrzeo. I danas mrzim to isto. Prokleta si, Melone Hargravese! To je to! Dosta mi je više! To je Melon ako veruješ u njega! Dobro došao u svoju sudbinu, Seme! Kako se osjećaš? Malo mi se vrtim, ali se barem sećam šta mi je zanimanje. Sfrabež i gadež od života i posla privatnog policajca. Nakopio sam tikove od poslednje mačke. A ja odustajem od čačkanja sa vremenom. Izgleda da se u svim svetovima stvari vraćaju u normalu. Šaljući tog oktopoda kroz vreme, sve se vratilo na svoje mesto. Ili na razumnu meru. Jesam li ti pomenuo da me ubijaš, maleni? Stalno to čujem, Seme. Ovo će da zaboli. Smrto dozgo! Ćao, deco. Da li bi volili da imate svoju omiljenu papirnu kesu za ruku sa likom Maksa? Ja imam jednu, kao i svako koga cenim i poštujem. Sviđa mi se! Evo šta treba da radite. Odsecite po ivicama ovog papira, zatim zalepite na papirnu kesu u obliku lica. Nacrtajte Maksove divne crte lica i unutrašnjost njegove zjabeće vilice na pozadini. Ako imate mašte, možete da nacrtate sve što je Maks spojio u poslednjih 24 sata. Napravite ih gomilu i iskoristite ih da priredite plesave lutkarske predstave za decu iz komšiluka, što će uticati na njihov kasniji život. Iskoristite ih da iznosite ideje i koncepte ljudima sa drugih kontinenata. Maksova grozna glava je univerzalni simbol nečega čega se treba plašiti. Stavite jednu komplet prve pomoći i ne zaboravite da ostavite jednu u porodičnom autu. U redu? A, to je već dosadno. Do sledećeg puta, deco. S Bogom! Uloge tumačili Peđa Damjanović, Bojan Klišć, Vane Jeftić, Nataša Miljuš, Bojana Ordinače. Snimanje i obrada zvuka Marko Filipović.